Četvrtak. Mi nismo Grci, mi smo Galipojski Srbi. Naziv je treće epizode dokumentarnog serijala o galipoljskim Srbima. Žene nemam da me čeka, kraj me kad dušeka. Ja i danas kad idem nekoj od ovih mlađi ili cura ili žena ili na centru, na pijaci, ja je govorim: di si, čo naprajaš? Lipo li si, kat mera, naprajaš li kat mera? Svi slušaju, ja si govorim galipolski, mene baš briga. I oni ne znaju par, samo jednu, dve reči. Lipo sam i ide. I taka. Četvrtak, 20 minuta posle ponoći, RTV1.